što ovde vidite, oka mila, oličava vrlog pesnika Šekspira, gde slikar borbu vodio da priđe što bliže prirodi i život prevaziće. O, da i duh njegov naslikao mio. Kao što je na platnu pogodio njegovo lice, otisak bi fini nadmašio sve u ovoj veštini. Al kad to ne može, gledaoče? Ne gledaj sliku ovu, već predstavu njegovu. Na trećoj godini studija je prosto po planu i programu fakulteta da se radi stih, da se radi, to je najčešće Šekspir, tako da smo mi, zapravo ova predstava se izrodila iz naših predloga monologa koje smo mi donosili, iz različitih Šekspirovih drama i tako je sve krenulo, tako je sve počelo, kasnije smo dodavali scene, bavili se idejom koja je takođe u planu i programu na trećoj godini i eto, nastao je taj kolaž zapravo po mnogima četiri najveće Šekspirove tragedije, Otela, Hamleta, Magbeta i Romea i Julije. Učinit ću za tebe da on ne bude duže udaljen nego što politika nalaže. To mi se ne sviđa. Glumačka ekipa, to su sve moje kolege sa klase, nas je šestoro, naravno, tu su Aleksandar Petrović, Nikola Todorović, Irena Stanković, Anđela Rajić i Vanja Pavlović. I zašto Petrović sam mlavi? Baš večeras. Pa, kako zašto? Ja sam siguran da znate odgovor. Šalim se. Da, pa prosto, ja sam ovde rođen, vaš sam sugrađanin, završio i osnovnu i srednju školu ovde, proveo 19 godina svog života, pre nego što sam se otisnuo u prestonicu, kako kažu, da tražim svoju sreću. I eto, ja sam, prosto dugo je bio planiran ovaj naš dolazak, razni prosto problemi su se isprečili do sada, ne znam, razne su okolnosti bile koje nisu dozvoljavale da dođemo, ali eto, konačno napokon ovaj 22. februar, ja kažem, i danas sam to rekao i mojim klasićima, meni je praznik danas zato što sam ih ugostio kod sebe, zato što su došli da vide Petrovac, mesto gde sam ja odrastao, gde smo igrali pred ljudima koji su mnogo me uticali na ovo što ja jesam danas. Reci da spavanjem se svrši srca boli hiljadama životnih potresa što prenose se na mesto. To je cilj. I predano mu težiti. Umreti, spavati. Spavati, možda sanjati. Šta kaže za publiku večeras? Divno, ja sam, negde sam predosećao da će biti puna sala, naravno uvek postoji taj crv sumnje, Partizan je igrao večeras, veoma bitnu utakmicu, ne znam šta su uradili. Šta, navijaš si Partizana? Pa jesam, moji svi u porodici navijaju za Partizana, a gubitak, evo saznajemo iz režije. Ne možemo da kažemo da nam je žao, pošto smo mi zvezdaši. A pa dobro, ali vi ste imali juče takođe jedan, da kažemo, neuspeh, mada napravili su oba kluba veliki uspeh u odnosu na prethodne godine, naravno, nisam neki fanatik, tako da u tom smislu, eto, prosto svaka čast jednima i drugima, no da se vratimo, šta je više bilo pitanje? O Petrovačkoj publici. O Petrovačkoj publici, da, zapravo sam strepeo da li će biti, eto, taj Partizan se desio večeras, hoće li biti puna sala, inako srce mi je bilo puno kad sam prošao kroz salu, jer specifična je predstava, ulazimo na početku kroz publiku, kao glumačka trupa smo, zapravo, i onda prolazimo kroz publiku i video sam da su sva stajališta ispunjena i to mi je samo dalo polet da igram još bolje, još jače, bodro, vedro, udarnički. Došao si, verujem, da vidiš svadbu moje majke. Pa zaista, kneže, to brzo dođe, jedno za drugim. Zbog štednje je to, Horacio, zbog štednje. Pečenje ono nakon pogreba služilo se hladno i na svadbenom stolu. Kamo sreće da sam tamo na nebu svog najcrnijeg dušmanina sreo nego što sam taj dan doživeo. Ako si ikada voleo svoga dragog oca, onda osveti njegovo prljavo i čudovišno ubistvo. Šta se sprema u narednom periodu što se tiče pozorišta,
Ono što je moj negde fokus sada jeste da završim master studije. Ja sam, očekujem poslednji semestar na master studijama na Fakultetu savremenih umetnosti. To je negde, dakle, ono što je prioritet, da se daju svi ti ispiti. Igram predstavu Vilinska zavrzlama, dečju predstavu u privatnoj produkciji Monika Art. Igramo ovu diplomsku predstavu i nadalje. Ona bi trebala da ima svoj život kako u Beogradu, tako i po svim ostalim gradovima i domovima kulture širom Srbije. Jesmo, ovo je naše 13. izvođenje. Zapravo je premijera bila 2016. godine u junu mesecu na sceni Raša Plavović, Narodnog pozorišta u Beogradu, na sceni Nacionalnog teatra, što je bila to posebna čast, ali nekako ja eto, to izvođenje mogu da merim sa ovim večeras ovde na mojoj sceni, ako tako mogu da kažem. Tako da to su neki planovi, radim kao pedagog u dramskom studiju BIS u Beogradu, takođe evo juče je bila audicija ovde kod vas, ja sam veoma počastvovan što su se ljudi iz kulturnog centra setili mene i pozvali me da pokrenem i ovde školu glume. Kažu da su dosta dece prijavili. Jeste, dobar je odziv bio, 26 njih koliko sam ih ubeležio, ima indicija da će biti njih još, onako imam spreman program za njih i radujem se da radimo neke lepe stvari na ovoj sceni. Eto tako, baš mi je drago što i na taj način se ponovo povezujem sa svojim gradom. Da li ćeš biti tu, uskoro je i festival, pozorišni festival Golini dani? Ukoliko mi obaveze dozvole, ja bih vrlo rado voleo i želeo, ali eto, dolazit ću nedeljom da držim školu glume, tako da ja sam siguran da će tu uspeti da se ukrade još koji dan da ostanem u Petrovcu. Stvarno, svaki put se sve više radujem kada dođem u svoje rodno mesto, takve su okolnosti da ne dolazim sada ni često, pa ga se baš uželim. Hamlet siromašniji od Šekspirova, ali će biti bogatiji za nas. Za našu savremenost. Važno je samo jedno. A da li si do sada imao saradnju, dobro, još uvijek si mlad, još uvijek si na početku, sa našim glumicama, recimo Vesnom Stanković pa ili Savetom Karadžić? Da, nisam imao iskustva. Da kažem našim, naši su naravno, svi. Naravno našim, da. Prosto prijatelj sam i sa Vesnom i sa Jelisavetom, odlazim na njihove predstave, podržavam ih kad god mogu. To je, mislim, mnogo lepo kada vidite da je neko uspešan i da je dobar u svom poslu kao što su to Vesna i Jelisaveta. Zaista vam onda nekako prije i tera i vas da budete još bolji. Lepo je taj lokal patriotizam kada se nađu u jednoj predstavnici u velikom gradu. Tako da nisam imao prilike, voleo bih i opet se vraćamo na onu izreku, pazi šta želiš. Kaže da je grešna. Kad glumi poverenje, ljubav je uspešna. Lažemo se tako i sve naše mane obmanama slatkim budu obmotane. Ovo dvoje neće biti zajedno nikad. Porazgovarat ćemo malo i sa glumicama u predstavi večerašnjoj, a to su Irena Stanković i Anđela Rajić. Dobroveče pre svega i vaši utisci. Eto da krenemo prvo od vas. Dobroveče, pa ja sam prvi put u Petrovcu na Mlavi. Presrećena sam zato što je bila puna sala, prosto je neočekivano jer je manje mesto, pa opet ne znam kakav je odziva i ovo je početak sezone, tako da baš mi je drago, puna sam utisaka i odlazim s ovog mesta presrećena. Drago nam je zbog toga. A vi niste prvi put, Anđela, ovde? Ne, meni je ovo već drugi put da nastupam pred petrovačkom publikom. Moji utisci su sjajni odavde, uvek odlazim presrećna i zadovoljna. Veliki odziv na predstave, vidim da ljudi odlično reaguju na ono što mi interpretiramo ovde i zaista nekako imam želju uvek da se ovde i vratim i da ponovo nešto izvedem i stalno i kada radim nešto novo da dođe da to ovde prezentujem ovoj publici zato što publika ovde vidi se da voli pozorište i da gaji tu kulturu. I draga mila, u srcu me zveju ljubavi, velika borba je bila. Prva ljubav ona je, a druga je zemlja moja. Smo ispomenuli prošli put kad smo razgovarali, kada ste gostovali ti i tvoja koleginica u Narodnoj biblioteci u Petrovcu, o tome da li postoji taj neki,
kako bih rekla, da je publika unutrašnjosti drugačija od recimo beogradske publike? Pa mislim da jeste, zato što publika unutrašnjosti je željna pozorišta. Mislim da nekako u glavnim gradovima sve je dostupno. I onda ljudi, kada im je nešto dostupno, ne žele to preterano. A ovdje ljudi su željni predstava, koncerata i uvek se odazovu maksimalno na te stvari. Dobro, da čujemo vaše mišljenje o kolegi, našem sugrađaninu Nikoli Ugrinoviću. Nikola je jako darovit i raditi sa njim je stvarno fantastično i drago mi je što smo večeras u njegovom mestu baš i što se igrala naša diplomska predstava. Inače nam je ovo diplomska predstava Biti ili ne biti, jer to je bila njegova velika želja i naša naravno i dugo se ovo planiralo. Međutim, eto, tu smo sada i drago mi je što smo vam prezentovali to. A Nikola je naš klasić i nekako, da kažem, mi smo glumački rasli zajedno. Na sceni imamo posebnu komunikaciju i kao prijatelji i kao kolege, saradnici. I eto, da gostujemo u njegovom mestu, to je velika čast. I kao što Irena već rekla, mi smo toliko dugo ovo planirali i toliko smo bili srećni kada je napokon došlo do toga. Da sa našom diplomskom predstavom dođemo ovde. Hoćemo još nešto da vam kažem. U svojim životima sami ispisujte nove krajeve komada. Mi smo vam večeras samo prikazali priče kojima želimo da menjamo svet. Jer mi zaista verujemo da su Romeo i Julija negde daleko od mržnje Kapuleta i Montegija. Na nekom drugom kraju sveta. Da, mnogo daleko. Na Grenlandu. Pa ne baš, negde toplije. U Australiji, na primjer. Ispisujte nove stranice inspirisani Šekspirovim poukama. A snaga nije u desnici, kakav pomogu pesnici, iz iskustva vidio sam već i sam, klasike treba ja da znam, ali više od...